Побегя mi je poslednji autobus. I evo ovde u sred noću Hansam na ovija klupičiki. Prvi sledeći vika u 4 sa bajle. Mora spijem ovde na ovoj. Će okružim noge i što mi Bog dade. Još da me siluje neki pa da kompletiram nože, da ti kažem. A da ja viknem taksi, to je preko 2000 dinara bi me olešija. Ma šanse nema im ovde da spijem. Ja sam maler najveći na svetu, što se ikad rodio, i da pukne grom iz vedra neba, mene bi pogodio. Mene šija ima, mene žulja ovdje na oče, otkočim se ja. Ja sam maler najveći na svetu, što se ikad rodio, i da pukne grom iz vedra neba, mene bi pogodio. Smešno, ja? Meni mić ne jedu smešku, da ti kažem pravo.